Kaj čas likovnog. Kaj. Dakle, draga deco, danas ćete crtati nešto, nešto. Ja ću vam to dati. I ko uradi perfektno savršeno jedini dobija 5. Svi keca. Dakle, čuli ste me. Da. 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 Najlepši sam ovde. Dakle, crtate predmete koji vidite na vašem radnom stolu kod kuće ili sada. Ali pošto sad imate samo pernice, tempere i ostale gluposti, glinu i ostalo, radit ćete ono što imate na vašem radnom stolu kod kuće. Šta ima na svom radnom stolu? Knjige možda, ma ne. Sveske, ma ne. Pernicu, ma ne. Nacrtaću list. Savršeno. Šta ja da nacrtam možda? Pernicu, da. To ću. Ne, telefon. Da, savršeno. A šta ja da nacrtam? Da. Nacrtat ću svu moju šminku. Da, to je na mom radnom stolu. Jeste li završili? Da. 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 Da pogledamo prvo od tebe, Emily. Izvolite, moja draga nastavnice. Daj da vidim. Petica čista. Jupi, jupi, ja sam bolj od dva. Miki, donesi. I kako vam se sviđa ovaj moj telefon? Pa daj da vidim. Tri. Ozbiljno? Mislite za ovaj rado date tri? Caitlin, kako vam se sviđa? Ovo je moj papir na mom stolu. Pa vidim, ovo ti je četvorka. Ozbiljno, za ovo dajete 4. Caitlin, što ostavljaš svoj crtež na podu? Odmah ga uzmi. Haha, bolje sam od vas. Nastavnicina miljenica. Da.